I pozdravljam ti još prvi kao što vidite danas. To je moj brat i on je prehlađen i možda se malo smara. Stiša i dobit ću copyright. Da, danas ću da pričam kako se zove, šta ću pričam. Da, kako se teoriju za novu sezonu imam. Da, ali ostavite like i subscribe. Da, obavezno. I biste primetili da svaki put kad počne epizodu pada kiša. A što ima veze sa kišom? Sneg. Možda će iz tih oblaka da pada sneg. Jer, pa da. I napisao sam na komentarima kako se zove, napisao sam na komentarima kako se zove, čak se smanji Minecraft. Napisao sam na komentarima, ne komentare, kako se zove, zajednica, da, zajednica. Vidite, opet pada kiša. Pitao sam na zajednici šta će se desiti u novoj epizodi sezoni Minecrafta. Tako da kažem prvo moju teoriju. Padat će kiša, inače iz te kiše počne pada sneg i da, nastat će sneg ovdje. I poslije će da vidimo kako se zove druge teorije. Da, ostavite like i subscribe. Brat, kako se vidjet ćemo drugi teorije koje ste vi, moji fanovi. Baci, onaj crni sok. Vaću, a? Baci crni sok. Čekaj, koji? Crni. Ovaj! Da, crni sok. Čekaj, da, ne, jao, nešto si išlo. Ja. Gdje je stao? Da, da će iz tih oblaka će da pada sneg. I će da bude sneg svuda tu. Hoće. I kako se zove, da, ostavite like i subscribe. To je to. Kako se zove, ajde sad će vidimo šta su ovi fanovi pisali, tako da, ajde vidimo. Ljudi, ja sam pitao fanove šta mislite, šta će bude u sezoni 3 Minecraft proživljavanja i neka baba odgovorila. Ja sam se izgubila ovdje na YouTube-u. Izvini, Mladiću, znaš gdje je Kruškovac? Izvini, Mladiću, znaš gdje je Kruškovac? Ja sam se izgubila ovdje na YouTube-u. Like i srce zaslužila je. Baba, gdje je Kruškovac? Šta da napišem? Na centru Vidžnjaka. Ne. Lajkovo si me. Lajkovo si me. Najjača baba. Ja sam se izgubila ovdje na YouTube-u. Izvini, Mladiću, znaš gdje je Kruškovac? Šta će Kruškovac na YouTube-u? Evo, baba još nešto poslala. Zdravo. Ja sam baba Milajka. Rođena sam u Čubelancu i imam 11 godina. Zapratite nas sve da Ovako, zapratite se svi da bi baba skupila para da u penziju. Izvinite, baba Milajka, malo zaboravila gramatiku, ja se nisam školovala. Nisam školovala, to napisala. Školovala. Evo, like i srce za neškolovanje. Školujte se, ljudi. Nemojte budete kao baba Smiljenka. Zapratite se svi. Zapratite se. Zapratite se svi da bi dobila kao penziju. I ljudi, to je to što tiče ovog videa. Nadam se da se svi ostavite like i subscribe i nadam se da ste se i vi nasmijali koliko smo ja i moj brat i mi se vidimo na sljedećem videu. Ostavite like i subscribe, to sam rekao. Nadam se, mi se vidimo i čao.